utorak je 3. maj, još uvek praznujemo i to najveseliji hrišćanski praznik. Još jednom srećan Uskrs, srećni praznici, Hristos vas krese. Nadam se da ste sa svojim porodicama, jeste tako vreme, kišnice sipi, plašimo se možda nekih novih poplava, ali valjda se to ovog puta neće dogoditi. Kažem, uvek ima nešto lepo, nešto ružno u celoj toj priči, lepo što smo sada svi nekako zajedno na okupu. A eto to što se malo plašimo izdivanja reka, to je neka druga priča. Sa mnom danas, u ovom prvom satu, gospodin Dragan, pardon, doktor Vladimir Jeftić, kad vidim drže, odmah mi je... Dragan na pamet. Doktor Vladimir Jeftić, predsjednik Asocijacije za bezbednost motociklista, jedna veoma, veoma ozbiljna tema je pred nama. Uopšte danas ćemo pričati o ozbiljnim temama. Od 11 sati nam stiže brata Dimitrije Stikić i priče o blagodatnom ognju i svemu tome. On je bio u toj delegaciji koja je bila, on je član organizacijskog odbora koja je nama dopremila, donela blagodatni oganj, ali o tome od 11 sati. Vlado, se slažete da mi krenemo sa lepim nekim pričama i lepim vestima vezanim za odmor? Ljudi su zaslužili da se posle napornog rada tokom godine i odmore, a Boga mi zaslužili su i da ne plate puno, odnosno da idu pod najpovoljnijim mogućim uslovima kada je ta priča u pitanju. Naravno. Već znate, u pitanju je porodična kuća Aqua Travel. Aqua Travel je za sve gledalce naše televizije, pa može da to, može se slobodno reći i BN televizije. Ja bih volio sada da krenem taj film, pa ćemo da pričamo dok budete gledali te divne slike. Aqua Travel je spremila specijalne cene za Grčku u maju i junu mesecu povodom 8. rođendana agencije, i to u mestima, pažljivo gledajte, Sarti, upravo vidite, Polihrono, Olympic Beach, tu sam imao jedan puta i priliku da odem. Specijalna cena u maju se kreće od 49 eura, to ste dobro čuli, 49 eura, smeštaj plus prevoz. Cena u junu od 75 eura, smeštaj plus prevoz. I to je nekih, ja mislim, 10 noćenja. Ako se ja varam, vi se nećete prevariti. Još jednom, dakle, 49 eura, smeštaj i prevoz, dobro ste čuli, u maju, i 75 eura smeštaj plus prevoz. To je neverovatna cena. Zašto? Zato što sigurno ćete za tih 10 dana u Beogradu ili gde god da ste više potrošiti. To smemo da potpišemo. Vidite, ovo je to Polihrono. Ne smete propustiti ove specijalne cene. Boga mi, ja ne bih da sam na vašem mestu. Mene samo ova obaveza da se svakodnevno družimo ovde u ovom studiju i da budemo zajedno sprečava da sad zaista ne sedem u taj autobus. Verujte mi da je veoma udoban autobus, atmosfera bajna, drugarska. Čas posle se stigne tamo, a tamo kad stignete onda samo, evo vidite kako to izgleda. Izgleda nestvarno, fenomenalno. Toplo je sad već tamo, kažu, već je za kupanje, tu nikakve brige nema, Aqua Travel. Pored ovih mesta, agencija po povoljnim cenama nudi i letovanje u drugim mestima u Grčkoj. Dakle, Halkidiki, Tasos, Stavros, Asprovalta, Paralija, evo, tu sam bio, u tom Olympic Beachu koji sad vidite na ekranu. Paralija, Makrijalos, e, to mesto Makrijalos je fenomenalno. Ko hoće totalan odmor, i tu sam bio samo na par sati da to vidimo i da snimimo. Dakle, to je nešto neverovatno, ima predivne plaže, mir, tišina, cene niže nego svuda u tom delu Grčke. Jer je malo mesto i to odlaze ovi naši kojima je odmor najpotrebniji za smešne ove pare, čuli ste već, 49 evra, ljudi moji. Pa onda je tu Parga, Lefkada, Vrahos i Zakintos, a pored Grčke tu su i Bugarska. Dakle, Sunčev Breg i Nesebar, to je onaj stari grad u Bugarskoj, to ste čuli verovatno, najlepši gradić u Bugarskoj. Kao i Turska, ko voli da ode malo u Tursku, to su Košadasi i evo, sad moram da stanem. Sarim Sakli. Evo, ispravlja me moji drugara ovde, Nurši. Sarim Sakli piše ovde. Dobro. Znate već na što se odnosi, pa ko voli Tursku, prava Tursku. Agencija je za vas omogućila plaćanje na rate. Slušajte dobro, dakle, i ovo sve, pare još i na rate. Stvarno ne možete da osetite. Samo da se
ono što kaže, odlučite i pravac, čuli ste da se možete da idete. Plaćanje je, dakle, na rate omogućeno do decembra ove godine, kao i plaćanje putem administrativne zabrane. Dakle, ja više ne znam šta da kažem, osim da ćete sve to moći da se informišete na telefon 3233652. Ima još jednom, Aqua Travel, 3233652. Ili ukucate ono www.aqua, znate kako se piše, aquatravel.rs i onda ćete moći da se lepo informišete. Još jednom, dakle, ja mislim da je neverovatna cena, 49 eura u maju i 75 eura u junu za sve to, i to uz smeštaj i prevoz. Treba ponesete pare nešto za klopu, malo i za čeparac. I za rentiranje motocikla. E, sada smo došli na teren. Iz Aqua Travela jedne opuštene varijante, ulazimo u takođe nešto što bi trebalo da je opuštena varijanta, zadovoljstveno veliko, međutim često nije, vladao. Šta kažeš? Nažalost nije baš tako. Da li ste odličan šlagor baš za naše ljude koji putuju u Grčku? Najčešće se desi da onako došli ste na more, opušteni ste, jednostavno ajmo da iznajmimo motocikl. Posebno za Grčku, koja je 33% poginulih čine vozači motocikla, i onda bez zaštitne opreme u kupaćem kostimu sednete na motociklu i tada najčešće doživite ono što su politraumatske povrede i odmor vam se pretvori ono što ne treba. Naravno, ovo je samo jedno upozorenje da se koristi zaštitna oprema kada rentirate motociklu na moru, pored ovih fantastičnih uslova koji ste pročitali, da bi to i bilo tako. Da bi to bilo tako, ali to nekako u mašti onih koji se dočepaju motocikla, ono R je muklo R, to smo naučili, tako je. Dakle, u mašti sve to izgleda onako lepršavo, leluja, kao kosica na vetru, pozadije neka dobracica maca, još lepša koja je napred. Da. Pa je onda zagrliš ovako. I to sve tako bajno, seksi, avanturistički, letnje izgleda, ali život piše drugačiju priču. I nesreća ne bira ni mesto ni vreme, mi smo tu da je nekako predupredimo na više načina. Tako je. Ono što, kada pričamo o motociklistima, pre svega hvala vam što ste me pozvali da pričamo o jednako važnoj temi. 45% svih poginulih u svijetu čine dve kategorije, to su pešaci i motociklisti. 45% svih poginulih u svijetu. Dakle, pričamo o ugroženoj kategoriji, pričamo o takozvanim donatorima organa, kako motocikliste najčešće nazivaju. To je baš onako jedna surova šala. Surova šala, ali to je istina. Kada smo radili analize i statistike koje pratimo svake godine, ono što je problem Srbije, od 2006. godine do danas nam je poginulo 1000 vozača dvotočkaša. Kada kažem dvotočkaša, mislim na vozače mopeda, što je u narodu poznato kao skuter, i na vozače motocikla. Otprilike 2/3 su vozači motocikla, 1/3 vozači skutera. Kada sve to malo pretvorite u neke brojke, kako se najčešće radi u svetu, mi vidimo da smo ozbiljno izgubili veliki novac. Recimo, za vreme Josipa Broza, kad su vas pitali koliko košta jedan ljudski život, vi kažete neprocenjivo. I uvek je važila ta maksima da je ljudski život neprocenjivo. Međutim, sve to jako puno košta. U Srbiji, da kažem, ljudski život, zavisno metodologiju koju koristite, košta negde između 300 i 700 hiljada evra. Da ne bi zvučao grubo, ono što je važno, to su svi materijalni i nematerijalni troškovi, zato što sutra vaše dete neće imati oca, zato što će država morati mu kupiti knjige i tako dalje. Sve to kad saberete, tako je, to košta između 300 i 700 hiljada evra u Srbiji. Recimo, u Evropi to košta u Evropsku uniju negde između 1 milion i 1,5 milion evra košta jedan ljudski život. I kada ovo pomnožite, vi vidimo da smo u periodu od 10 godina, znači ne pričamo o nekom endemskom periodu, nego o periodu od 2006. godine, izgubili 400 miliona evra. Dakle, moramo ozbiljno da se pozabavimo bezbednošću saobraćaja i onom najrizičnijom kategorijom u koju spadaju motociklisti. To je važno pre svega zbog rizika, jer rizik stradanja motocikliste je 45 puta veći u odnosu na vozača putničkog automobila. Koliko? Do 45 puta je veći. Do 90 puta imate veću šansu da budete teško povređeni u saobraćajnoj nezgodi kao motociklista i 20 puta imate veći rizik da učestvujete u nezgodi. Dakle, svako mora biti svestan kada sedne na motocikl, startuje, uđe u saobraćaj, mora biti svestan tih rizika. Ja sad kažem da bi bilo lepo, ukoliko želite da se uključite
u ovu priču i možda nekim sopstvenim iskustvom, što bi bilo divno da podelimo takvu neku priču, da kažete vaša neka, ili razmišljala sam o tome, i da zajedno učestvujemo u toj priči, dakle 2650485, to ćete moći da vidite tokom ove emisije potpisano, ali u svakom slučaju ja mislim da naši gledalci već to dobro znaju. 2650485, javite se da učestvujemo zajedno u priči, jer ostaje, jeste živi program. Ne pozdravim ih ja naše gledalce širom planete, ove naše lepe. Širom planete lepe pada kiša, bar ovde negde u ovom regionu. Dakle, ajde ponovo, kad je kiša, onda je posebno otežano vožnje. Evo sad ja, na četiri točka što kažete vi, Vlado, dva, tri puta sam osjetio blago to iskliznuće. Sad samo vešti ljudi mogu da sa iskustvom da ne legnu odmah na kočnicu, da ne paniče i da malo sačekaju sekund, taj kritični sekund da se auto smiri pa da nastave vožnje. To su sve neki savjeti, mnogo ćete čuti savjeta, ali ništa bolje, ja to kažem, vi se vjerojatno slažete, od primjera, makoliko oni surovi bili i surovi izgledali. Šta kažete? Naravno, pa malo pre dok smo pričali, pre dva dana smo imali rekonstrukciju jedno saobraćajne nezgode gde je učestvovao motociklista. Vrlo teško je kada dođete u porodicu i vidite nekoga koji je ostavio za sebe dete koje je tek krenulo na fakultet, koji za sebe je ostavio porodicu bez nekih primanja, zato što je samo jednu stvar propustio, odnosno nije imao na glavi odgovarajuću zaštitnu kacigu. Imao je nešto što se zove zaštitna kaciga, odnosno što misli da... Čak je nešto imao. Tako je, takozvani šlemovi ili šta sve ljudi koriste, HTZ opremu. Tako je. Takve stvari mogu dodatno da vas povrede. Gospodin je preminuo od nagnječenja mozga. I to je ono što je vrlo važno da ljudi shvate koliko je značajna zaštitna oprema za prilikom vožnje motocikla. Ono što sam pokazao, to je ono što naši gledalci ne vide, ali osjećaju, neko se javlja, da, svetli lampica, neko se javlja. Izvolite, odakle zovete? Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vama i vašem gostu, zovem iz Sarajeva. Kažite. Evo ovako, ne znam... Ja sam majka maloljetne djevojčice i suprug mi je poginuo na motoru prije 4 godine. Ja ne znam kako je to, ali pitala bi jednom gosta, da li je isti zakon za motocikle i osobe koje voze automobile? Slušajte, gospođo, pre svega da vam kažem, mnogo mi je žao što ste ovo rekli. Jer kad ste ovo rekli, pre svega mi je žao te male nevine dušice vaše ćerke, koja sada živi taj svoj život bez tate. To pre svega želim da vam kažem koliko mi je žao, pretpostavljam i našem prijatelju i gostu današnjem, Vladimiru Jeftiću. Ali držite se, stisnite zube, idite dalje kroz život. Hvala vam na ovome što ste podelili sa nama. A kakav je zakon, sad ćemo čuti. Kako je vreme kod vas u Sarajevu? Pa, boga mi, kišovito i hladno, isto da je decembar. Isto i ovde, verujte mi. Tako da smo malo, što kažu, zbog toga neraspoloženi, ali se trudimo da, evo, i na današnji dan da malo utičemo na svest ljudi. Da. I ja se izvinjavam, samo bi čestitala ko slavi Vaskrs, sretan Vaskrs, sretan praznik, ja sam druge vjere, pa... Vi ste divni, draga moja gospođa. Vi ste divni, hvala. Hvala vam puno. Hvala vama, puno pozdrava odavde iz Beograda. Šta da kažem, zaista vam hvala od srca, a evo da čujemo sada vas. Znate, svaka nezgoda je na svoj način. Ono što je važno je da zakon važi i za jedne i za druge. Naravno, postoje određene specifičnosti koje važe za motocikliste, pre svega za zaštitnu kacigu. To nema zakonu, tako, vozači automobila nemaju obavezu da nose zaštitnu kacigu, je da nose zaštitnu kacigu koja je homologovana, to znači da je atestirana, na glavi zakopčana prema uputstvu proizvođača. I to je ono što je jedina obaveza vozača motocikla. Naravno, mi uvek savjetujemo da to bude i ostala odgovarajuća oprema, jakna, pantalone i tako dalje, jer najveći broj povreda jesu zapravo noge kod vozača motocikla. Ono što najčešće kolege motociklisti ne znaju, odnosno preume, je da između njih i asfalta postoji jedino zaštitna oprema. Nijedan proizvođač zaštitne opreme ne daje garanciju na svoju opremu. Odnosno, kažu da je negde delotvorna do 60 km/h i to kada pričamo o punoj kožnoj opremi, recimo proizvođača
koji su renomirani i to je ono što je jako važno. Kada padnete sa motocikla, imate najčešće dve vrste pada. Dakle, ako padnete i klizate, tada ste najsrećniji na svetu, ako imate odgovarajuću zaštitnu opremu. Ustaćete i imat ćete verovatno nekih manjih povreda, ali nećete izgubiti život. Međutim, ona druga vrsta pada je jako opasna, kada padnete i udarite u nešto. To je najčešće prilikom gradske vožnje. I sad ja volim našu režiju da krenemo, sad malo upozorenje, u stvari veliko upozorenje. Dogovorili smo se, doktor Vladimir Jeftić i ja, da ćemo pustiti ove snimke i upozoravam, nismo pisali ono, jesu, naravno su uznemirujući samim tim što su se zaista dogodili. Ovo sada što ćete gledati nisu montirane varijante, nego su se baš tako dogodile, zabeležene nekim kamerama, ko zna odakle i zašto, ali se dobro vidi ono što, o čemu vi sad pričate. Vladimire, to je, dakle, prvi deo, piše udesi motocikleta, prvi deo pokrivalica. Ostavite mi otvoren mikrofon da naš gost može da to komentariše i molim bih režiju da to sada krene. Ko nema živce da ovo gleda, neka ne gleda. Ja ne znam šta drugo da vam kažem, ali ovo bi trebalo da bude zaista dobar, da ovo je primjer, da vidite kako to izgleda u praksi. Evo, gledajte. Uglavnom su propusti brzine, ono što sada vidimo, i ovo su saobraćajne nezgode koje su univerzalne za motocikliste u celom svetu. Dakle, da li se dešava u Rusiji ili se dešava u Srbiji, to je sve jako slično. Ovo su neki od propusta najčešće vozača putničkog automobila i vozača motocikla. Ovo nije ništa, srećemo ovaj prošlo. Ovo je poprilično dobro. Gledajte sad ovo. Ovdje imamo propust brzine i sportske motocikle, ono o čemu ćemo pričati. Ovdje se vidi jedan od osnovnih propusta. Ovaj vozač nije dovoljno obučen da upravlja ovim motociklom i napravi jedno od početničkih grešaka. Dakle, nije ume da kontroliše motocikl. Od slučaja do slučaja, ajmo samo da mi, evo, gledamo sad šta se događa. Ovdje imamo, da, jedna loša procena vozača motocikla. Ovdje ima i klizanje i udarac. Tako je, i jako slabu zaštitnu opremu nosi. Vrlo je važno da vozači automobila prepoznaju ove situacije. Ovo je jedan od klasičnih stvari koje se dešava pre svega kod mladih vozača. Nemaju zaštitnu opremu, seli su na skuter i pogledajte, jako dobro su prošli u ovoj situaciji. Fenomenalno su prošli, živi su. Povređeni ili živi i sad ćemo vidjeti naravno još takvih... Ovo je jedna od klasičnih nezgoda, skretanje vozača automobila, motociklisti bez zaštitne opreme. Ovo se najčešće dešava. I ovo što je ključna stvar, molimo da pazite u raskrsnici, je bočni sudar. Kada izlazite, očekujte da će motociklista naići sa te strane. Posebno važno za vozače putničkog automobila. I primijetio sam da onaj vozač izašao da pomogne motociklisti, što se također ne događa često, nažalost. Nažalost, a imaju zakonsku obavezu da to urade. Evo ga. Dakle, iz primjeru, primjer, sve su to... Ja sam se malo potrudio da, montirajući ove situacije, ipak pretežno, evo, dva motociklista se sudarila, prosto nevjerovatno... Ovo je također nedostatak edukacije i obuke, ono što i mi radimo u Asocijaciji za bezbednost motociklista, gdje stavljamo poseban akcenat. Ovo je također jedna od klasičnih situacija. Evo ga. Preticanje, jednostavno, ne smete raditi ovakve stvari. Pa gdje se žuriš? Kažem samo da malo relaksiram naše gledalce. Potrudio sam se da izaberem gdje se dižu, gdje nisu baš izginuli načisto. Koliko sam uspio da vidim, međutim ovdje verovatno i ne vidi se šta je bilo i bolje što se ne vidi. Ali evo ga, ko je učesnik? Ko je učesnik u ovome bio? Da, kolege iz policije, ali je vrlo važno da vozači prepoznaju ove stvari. Ovo je također jedna od klasičnih situacija gdje vozač putničkog automobila nije pogledao. Evo ga, diže se, srećom. Bilo sam ove gdje se dižu. Ali će biti i onih koji se neće dići u nastavku kad budemo gledali još jedan film. Vi čekate da se javite, hajte samo da se ovo završi ovi snimci pa ćemo da vas uključimo, imajte malo strpljenja, molim vas, da ne prekidamo sada ovo, dobro je, zaustavio se ove što snima. Inače da kažemo, 100 kamere koje su u Rusiji obavezne kao deo opreme i to bi bilo pametno da se uvede. Prilikom dokaza saobraćajne nezgode, jako je, sve se snimi i onda imate, vrlo često imate jasnu situaciju, tako je. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih hteo samo da kažem, Radmilo Isaković je ovde, hteo bih da kažem jednu stvar na osnovu mog nekakvog iskustva i svega ostalog, što se tiče ove zaštitne opreme. Daleko od toga da ona nema svoju ulogu.
ali njena uloga kod motociklista nije presudna. Naravno nisu presudni kako se zove materijali i tako dalje koji se ovdje više marketinški reklamiraju. Jak udar pri određenoj brzini donosi ono što donosi. Kaciga ne može da zaštiti vrat. Prelom vratnog pršljena nije ono što omogućava, kako se zove, preživljavanje samog motociklista. Tako da ima mnogo stvari, kako se zove, koje su u motociklizmu. Amerikanci, recimo, imaju obavezno samo naočare da nose, da ne bi eventualno insekt ili nešto ugrozili nekog drugog vozača. A motor, po svojoj nekakvoj filozofiji, je veter u kosi. I daje neku određenu slobodu. Ostalo što ide, rizik samog motorista. Jeste vi sigurni da u Americi ne postoji takav zakon? U jedine države ima. U određenim državama sigurno. E, to je druga priča. Jeste motociklista? Jes. E, dobro. Hvala vam što ste se javili u svakom slučaju. Dakle, zovete? Iz Beograda. Iz Beograda. E pa dobro, mislim da je ovo bilo korisno i hvala što ste sa nama danas i što ste podelili ovo. Naravno, da kod, Vladimir je rekao da određenih brzina ima svrhu, poslije toga nema svrhu, tamo da ste u skafanderu kosmičkom, znate. To jeste poenta priče. Ajde da obratimo pažnju na način vožnje. Tako je. Niko ne kaže nemojte da, evo vi ste, jel tako, motociklista. Tako je, da. Ali nije u tome poenta. Poenta nije u reklamiranju ove opreme, nego naprotiv. Ključna stvar, pre svega zahvalio bi se kolegi, ukazuje na jednu vrlo važnu stvar. Pri padu brzine od 60 km na čas, znači kada vi kao motociklista udarite u neku nepopriličnu prepreku, bilo da je to bandera, putnički automobil i tako dalje, na vas deluje sila od 20G. Čovjek može da izdrži silu od 20G samo deli sekunde. Recimo pilot Red Bull aviona na 12,5G se onesvesti. I tada dolazi do pucanja unutrašnjih organa, pre svega jetra, slezina i srce i tako dalje. Ljudsko srce ima u prosjeku negde oko 300 grama. Kada na njega deluje sila od 20G, ljudsko srce ima 6 kg. Opa. Dakle, pripoji koji drže srce nisu pravljeni da drže 6 kg, nego 300 grama. I to je baš ovo što je i kolega rekao. Iako imate svu opremu, vas će ubiti usporenje, a ne brzina. Dakle, vrlo je važno da koristite što više zaštitne opreme, jedna od tih zaštita je svakako i zaštita za vrat, jer svaki komad te opreme može vam spasiti život. I neko se ta sada ponovo javlja, izvolite. Halo. Halo, dobar dan, želim. Dobar dan, i mi vama želimo, dobar dan. Odakle zovete? Ja zovem iz Sremske Mitrovice. Kako je tamo? I motociklista sam više od 30 godina. Imam 50. Imam... da ne kažem milijon kilometara pređenih na motociklu. Bravo, želeo bih da jedan mali komentar u odnosu na prethodnog, nazovimo kolegu koji se javio u vezi opreme. Oprema koja stoji na stolu je vrhunskog kvaliteta i veoma je bitna u vožnji motocikla. Da kažemo, kompletna oprema, kožna jakna je presudna i pantalone. Ko prati motociklizam, on vidi šta se dešava svakodnevno na tim trkama motocikala. I jedan komentar u vezi vozača. Mislim da su vozači putničkih automobila jednostavno zanemarili motocikl i bicikl kao ravnopravne učesnike u saobraćaju. Ne znaju da je linija veoma tanka, oni su veoma zaštićeni, a mi ne. Mislim da oni jednostavno ne paze na motocikl. Ja ne opravdavam nas motocikle, ali oni nisu svjesni kojom brzinom motocikl dođe. Nemojte da prekidete vezu. Ne prekidam. Zašto? Zato što ćemo sad vi i mi ovdje i svi koji nas sada u ovom trenutku prate da pogledamo upravo takav jedan spot. Gdje se kaže, upravo se apeluje na vozače automobila da duže vode računa na semaforima, na raskršćima, da više obrate pažnju. Sačekajte, nemojte prekidati vezu pa ćemo zajedno da komentarišemo. A evo broj 5, dakle, za našu režiju, molim vas da to čujemo i da gledamo. Broj 5, evo vidite, ovo je sada ta situacija. On će stati, ovaj vozač ovog automobila, da pogleda levo-desno, da li nešto ide i krenut će čovjek, ali u tom trenutku
To je taj trenutak. Znači, sačekajte još 2 sekunde duže. Ma da, on uopšte nije... Evo vidite. To je taj drastičan trenutak. Kada sačekaš malo, evo ga sada, on je malo sad sačekao i ovaj će bezbedno... Strahovito. To je Velika Britanija za desne strane volanta. Verujte mi, sva opravdanja vozača, ja sam vozač i automobila i motocikla, njihovo opravdanje, on je došao velikom brzinom. Ko mu je dao dozvolu da ide toliko velikom brzinom? Ali nemojte seći put sa pravom prvenstva prolaza. To je najveći problem. Uključenje sa parkinga, tu najviše motocikala strada. Taksisti, oni uopšte ne obraćaju pažnju na motociklu i za biciklu. Ja ne kažem da nema nesavestih motocikala, ali je više nesavestih vozača, jer oni su zaštićeni i oni, da ne kažem, u životu zaštićeni u odnosu na motociklu. Motocikl je jako tanka linija. 4 oči su malo, 6 oči su malo na motociklu. Koliko ste vi, kažete, prešli 1.000.000 km? Ja imam 50 godina, vozim se, 35 godina se vozim motociklom. Sad sam svom sinu kupio motocikl koji ima 15 godina. Nek uči, nek kreće od malih nogu da zna kad je loša situacija za njega da bi mogao da upravlja velikim motociklom. E sad ovako, jeste imali vi neku situaciju slično ovima o kojima pričamo? Jesam, ni situacija u kojoj sam, verujte mi, vozač putničkog automobila u autu marke Fiat Marea je preko 2 bele na bulevaru u Sremskoj Mitrovici, preko 2 bele, ne u raskrsnici, nego preko 2 bele linije, on je vršio polukružno okretanje. Što on nije video mene, motociklu, ali nije video autobus na sprat, oni su ljudi kočili, ako ste gledali onaj film, ko to tamo peva, ljudi u autobusu su popadali, on je pričao telefonom i on se polukružno okretao. Ja nisam svirao, ja sam vikao. Onda je on se iznenadio, sad bacio telefon, kaže, pa nisam te video. Katastrofa. Da li znate, dragi prijatelju, iz Sremske Mitrovice sam video pre neki dan motociklistu, koji kucka poruke SMS na mobilnom telefonu? I vos. Ja ne kažem da nema nesavesnih motocikala. Pa ste čuli vi ovo? Ja vam kažem da sam to video i mi smo zapanjeni u kolima bili. Ne sam ni da mu sviram, zato što se plašim da se ne lecne. Da, onda će napraviti još... On jednom rukom vozi ovom i drugom ovako... Prosto nestvarna situacija. Dakle, svaka mu čast. Ja i dalje tvrdim, jako je opasna vožnja u bilo kom gradu na motociklu. Tu ima toliko incidentnih situacija, tako da... Hvala vama puno, pozdrav i odavde iz Beograda, vama i svima koji nas u ovom trenutku prate, gde god da ste, da ste sada u Pertu, u Australiji, da ste sada negde u Kanadi, gde god da ste, sve ove priče su jednako aktualne. Tu je zakon, nažalost, uvijek isti. Najlepše i vama hvala što ste me saslušali svim motociklistima, a i svim vozačima putničkih automobila i ostalih. Hvala će nas malo pripaziti. Jer ja ipak mislim da oni treba nas malo da pripaze. Mi smo ravnopravni učesnici u saobraćaju. A naša linija je jako tanka, mi nemamo nikakvu zaštitu. To ste rekli. Hvala vam puno što ste se javili. Još jednom, doktor Vladimir Jeftić je zato sa nama tu. Još jednom da ponovimo za vas koji ste se odnedavno uključili u ovaj program. Predsjednik Asocijacije za bezbednost motociklista i motocikala. Dobro, ajmo sada da čujemo komentar. Smo čuli ovog. Hvala vam još jednom na ovom komentaru. Zaista vam hvala. Šta kažete? Ključna stvar, kada gledamo to sa naučnog dela, najveći broj konflikata se dešava između vozača putničkog vozila i vozača motocikla. I to je što, sve ovo što su kolege rekle. Negde u 60-70% je taj konflikt. I ono što je poslednji naš slušalac rekao, odnosno gledalac, je da vozač automobila izađe sa rečenicom izvini, nisam te video. I to se najčešće tako završi. Međutim, sa druge strane, postoji propusti kolega motocikla. Kad ima kome da kaže. Tako je, vrlo je važno. Ja sam pre 2 godine imao nezgodu na sličan način gde sa vozačom putničkog automobila izađe i kaže izvini, nisam te video. I vi ležite dole, ne znate šta da mu odgovorite na sve to. Međutim, imamo dosta propusti od kolega motocikliste. Videli smo onaj deo. Pre svega se tiče brzine. Ono što je rak rana Srbije trenutno je najveći broj sportskih motocikala registrovanih u Evropi.
Dakle, imamo 33% od ukupnog broja registrovanih motocikala, negde ih je oko 65.000 sada u Srbiji i čine 2% ukupnog broja registrovanih vozila, su sportski motocikli, znači 33%. 49% poginulih od cele grupacije motociklista čine vozači sportskog motocikla. I najčešća okolnost tih nezgoda jeste brzina. Mi smo uradili jedno snimanje brzina motociklista u Beogradu na uzorku od 1080 motociklista. Dakle, nijedan vozač sportskog motocikla, ja sam vozač sportskog motocikla i imam pravo da to kažem i doktorirao sam na delu koji se tiče baš brzine, nijedan vozač sportskog motocikla od tih 1080 u noćnim uslovima vožnje nije vozio po ograničenju. Ono što je kod nas uvek dilema, da li je moguće uopšte takav motocikl voziti sportski motocikl po ograničenju. Ono na čemu treba da radimo je pre svega prevencija, odnosno edukacija mladih vozača o postepenosti izbora motocikla. Dakle, nemojte odmah, evo pre neki dan imali smo jednu onako poprečno neverovatnu priču, ali nama više i nije. Javio nam se momak iz Pančeva, ima 24 godine, na Facebook nam je poslao poruku. Vozio sam jednu sezonu maxi skuter, molim vas preporučite mi šta da uzme i poslao nam je pet stilova, odnosno pet modela motocikla. Od tih pet modela nijedan nije ispod 200 konjskih snaga. Ovako pričam. I on kaže da je potpuno spreman, probao je jedan motocikl od 1000 kubika, neću marke pričati ove koje su. Kaže, ja sam potpuno spreman da vozim nešto tako. Znate, pokušajte da ga ubedite da jednostavno nije spreman za to, ni blizu. I onda imate problem kakav imate. Ono što nama pre svega nedostaje je pre svega obuka koja se mora popraviti u tom delu. Dakle, moramo, u 92% slučajeva vozači koji su učestvovali u saobraćajnoj nezgodi su bili samouki. Dakle, nisu imali odgovarajuću edukaciju i obuku kada je reč o bezbednosti motociklista. I sada vi, naravno. Ajde vi sada, pa onda ćemo da puštamo ponovo neke snimke da vidimo kako to izgleda kada se događa u životu, realnom životu. Izvolite. Halo? Da. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Nije loše. E, super. Ajde, Hristos Vaskrse. Vajstinu, naravno, Vaskrse. I recite mi, jeste u temi ovoj ili imate... Jesam u temi, poprilično imate, mislim... A što pravite pauzu? Zato što kasnije ide ovaj vaš... Pa stišite televizor, sve ćemo srediti istog trenutka. Stišite televizor... Imate veoma dobro sagovornika. Bolje da sačekamo ovo sad dok stišavate televizor, nego non stop da čekamo. Ako ste stišali, izvolite. Pozdrav za sagovornika gospodina Vladu. Hvala. Koji je zadnjih godina veoma uključen u ovu tematiku i rak ranu naših drumova. Ja vas samo molim, ako možete da ubrzate priču, mnogo nam je teško ovako da vas slušamo. Jer imam moje mišljenje da problematika je obostrana između vozača i četvrtočkaša i dvotočkaša. Znači, ta kultura još nije sazrela kod nas na našim drumovima, da obostrana pažnja bude između svih učesnika u saobraćaju. Dobro, hvala vam. To treba krenuti od autoškola, edukacije, od obdaništa pa redom, osnovna škola, srednja škola i dalje. Vlada je malo primao dobro izlaganje i dosta primjera oko toga. I ne može neko da sedne na motocikl koji ima 1000 i kusur kubika i da odjednom učestvuje u javnom saobraćaju i da nekontrolisano se bahati po drumovima. Tu je posledica smrt, nažalost. Nažalost jeste, evo sad ćemo da gledamo te posledice. Hvala vam što ste se uključili, malo je to kasnilo pa smo malo čekali, ali u redu je. Hvala vam što ste zvali. Molim našu režiju da nastavimo sa ovim primjerima. To je drugi deo sada, pokrivalice, broj 2 naravno, i da gledamo uz komentar Vladin ovde. Gledat ćete sad drastične slike, pazite ko ne može da gleda, neka ide na kuva kafu, neka ide da se prošeta. Ali u svakom slučaju krećemo, ajmo, idemo. Evo, krenuli smo. Dakle, gledamo dalje ove snimke.
E ovo sad iz ugla kamere na motociklima. Tako je, ovo iz ugla kamere na motociklu gde ima greška vozača automobila, međutim ovo je propust motocikliste, pre svega što se tiče brzine. I gledamo kako se, šta se događa za vreme posle. Evo, ovo ga tera sada u stup, direktno. Da, desne strane i mogla je da se izbegne ova nezgoda, ali potrebno odgovarajuća edukacija motocikliste za ovako nešto. Jedan sudar u sustizanju. Pogledajte. Evo, izgubio zbog ovog drugog motocikliste. Klasična nezgoda, vozač automobila izlazi. I gledamo šta je video postao, ako je išta video više. Još jedna od klasičnih nezgoda. E sad, ovo su sve neki sudari u sustizanju. Međutim, ono što je vrlo važno zapaziti je da se većina ovih raskrsnica dešava, nezgoda dešava u raskrsnici. Dakle, raskrsnica je mesto gde najčešće dolazi do konflikta. Ovo je jedna od onako pomalo i čudnih nezgoda gde motocikl se još jedna krovu. Evo, tjera ga opet u stup, užas. U ovakvim situacijama je vrlo važno znati kako odreagovati i imati odgovarajuću zaštitnu opremu. Ali vidimo da to se jako, evo, udarac u čoveka. Da, pešaka. Također jedna tehnika vođenja pogledom kako izbeći opasnu iznenadnu situaciju na motociklu, jako je važno da je vozači znaju, a ona se, nažalost, u našim autoškolama i mi u Srbiji imamo autoškole, niko ne pominje motoškolu koju treba izdvojiti. Pa nema, zato što su motociklisti jednostavno integrisani u taj naziv autoškole, što ne mislim da je u redu. I treba jednostavno ljude edukovati na pravi način kako da izbjegnu opasnu situaciju. Ponovo imamo... Ovdje su opet preživjeli klinci bez opreme. Bez opreme i to je jedna od klasičnih nezgoda za ovo godište koje smo vidjeli. Ponovo raskrsnica. Ovo je malo smešno. Već, pa, nažalost, i profesionalci dožive ovakve stvari, ali međutim, vrata na automobilu ne smete da... Pa nije on znao da će ovaj da otvori. Ne smete da otvarate vrata. Meni se desilo to na autokomandi, da istrese pikslu. Da, užas. Pre svega, izazvao nesreću, mogu da izazvao nesreću, a drugo, nema smisla tako da se ponaša. Leti kaciga mu spala sa glave kopije udara. Sada imamo, mislim da sada ide jedna od onako težih nezgoda. Ovo su noćni uslovi vožnje, kada posebno pažnju treba. Pogledajte ovo polukružno okretanje, ovo je jedan od najčešćih, neverovatnih primjera šta vozači automobila rade. Evo ga, ovo je preletao preko. Propust brzine. Također u raskrsnici. I ovdje imamo nezgodu u raskrsnici. Dakle, kada vozač automobila ulazi u raskrsnicu, tada posebnu pažnju treba da... Pogledajte, ovdje... Da, ovo su jako, jako teške nezgode. Ovdje je vatra. Da. Sve dogod... Evo, ovdje je stradao biciklista. Pogledajte ovo. Beži, beži. Ponovo raskrsnica. Klizak kolovoz. Da, prijatelji mojih, gledate ovo, ovo se događa, evo gledajte, sudar motocikliste u motociklistu, sve se ovo događa. Sve su ovo realne situacije koje se dešavaju i u Srbiji, dakle, nema nijednog razloga da svi zajedno ne upamtimo neke od ovih karakterističnih situacija kako bismo ih izbjeli. Ovo je sad htio da bude mangup, ja moram tako da kažem. Svaka vožnja na zadnjem točku je rizik 300 puta veći da poginete nego kada vozite. Ljudje, sve pomeri s mjesta. A posebno što i sklopovi na motociklu jako trpe i tako dalje. Pogledajte ovu nezgodu. Ovo je jako teško. Ovo su direktni sudari. Također jedan savjet za kolege motocikliste. Svaki ulazak u raskrsnicu, brzina mora da ide dole. Da biste imali dovoljno prostora i vremena da reagujete. Ovdje imamo jednu sada od, nećemo je pustiti, jednu od težih nezgoda koja je ovdje, gdje je na pešačkom prelazu, odnosno kada imate po više saobraćenih traka u okviru jedne kolovozne trake i imate pešački prelaz koji, nažalost, mora biti semaforizovan, tako je, tu posebnu pažnju obratite. Jer može da se vrlo često desi da nastrada pešak. Neko se javlja, za sada neko, a sad ćemo čuti ko. Izvolite. Hristos Vaskrse, veliki pozdrav za vašeg gosta, za divnog voditelja, sjajnu emisiju. Vaistinu, hvala vam. Evo sad baš slušamo sagovornika, gledamo emisiju, jedna dama je pokraj veze, mada nemamo mnogo, da kažem, da nisu mnogo žene učestale u motociklizmu, ne znam šta kaže vaš sagovornik. Kaže da sačekate dok razgovaramo, nemojte prekidati vezu. Dobro. A odakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda. E, da čujemo sad, koliko je procenat učešća... Žena u... Kako se zovu te žene? Motorcikliskinje? Pa, ja ne znam, vaš sagovornik će reći. Imate... Hvala za pitanje. Imate neko ko je bajker i neko ko je motociklista. Da bismo onako napravili razliku. Bajker je
način života. Znači, to je stil života i takvih kolega koje jako cenimo i poštujemo je dosta manje u odnosu na neko koje je motociklista. Motociklisti služi to da se prevozi? I prevozno sredstvo, i, ali jednostavno biti bajker to je onako potpuni stil života. Znači, živite za motocikl, vozite motocikl i to vam je sve podređeno tom. E, to su bajkerke, jel? Tu su bajkerke. E, ste čuli? Da, imate jako puno žena koje voze motociklu, odnosno dama, u poslednjih par godina i taj broj je sve veći, što nas posebno raduje. E sada, jedna vrlo važna stvar. Dosta više imamo pripadnica lepšeg pola koje su suvozači na motociklu. One što krase. Što krase motociklu. Ono što nam je problem u Srbiji je da one nose dosta manje zaštitne opreme u odnosu na samog vozača. Pa kako kad je sedjela frizuru, kad je se šatirala, kada se tri dana to trajalo i sad treba turi ovo na glavu? I niko da ne vidi. I niko da ne vidi. To je jedan od razloga zašto ne nose kacigu. Šta vi kažete? Tako je. Tako je. Ali bitno je da se nosi kaciga, bez obzira, frizura nije bitna, frizura nije važna, bitna je bezbednost, jel tako? Tako, jeste se vi vozili na motoru? Jesam, nisam pretarano veliki ljubitelj, ali vozila sam se i naravno kompletna oprema, inače kad se seda na motor, što bih svakako savjetovala i apelovala, bez toga nikako. Da ste doživjeli onaj adrenalin, ono uzbuđenje? Znate šta, pa nisam se baš tako vozila, ali uživanje kad se vozi, što kaže, kad se poštuje brzina, kad se poštuje ograničenje, može se uživati na motoru. A ne sada da se, što bi se rekao, da se ludi, tako da. Jeste, ali kad vidite, kada se upravo, gledali ste vjerojatno ove slike koje smo puštali, drastične, vrlo je to za nauk. Pa jeste, katastrofa, ali dobro. Katastrofa, baš tako. Hvala vam što ste zvali. Puno vas pozdravljam i prijatno. Hvala vama što ste zvali još jednom. Ono što, pošto dosta radimo edukaciju sa mladima u okviru Asocijacije za bezbednost motociklista i dosta radimo po Srbiji, imali smo jedno pitanje koje je onako poprilično smešno. Bili smo u Lazarevcu u školi i jedna od učenica iz gimnazije se javi onako posle našeg predavanja i imam jedno pitanje. U kom momentu treba da vrištim kad dečko počne da točkira motociklu? Izvinjavam se gledalcima, to je naziv u našem motosvetu kada vozi motocikl na jednom točku. To smo videli malo. Tako je. Najčešće mladi vozači, onako adrenalinski zavisnici, krenu da voze takvim stilom vožnje. To je svakako nasilnička vožnja i rekao sam da su rizici do 300 puta veći da stradate prilikom takve vožnje. Naš odgovor je bio da treba da vrišti kada nađe takvog dečka i to je ono što je vrlo važno, da mladi ljudi pre svega shvate koliko je rizičan takav vid vožnje. A u ovom trenutku vjerojatno vrište mnogi roditelji, pošto znaju ili osjećaju da se to već događalo kada su njihova deca u pitanju, daleko bilo. To se pomerimo s mesta, ali upravo ste, kada se takav neki momak dogodi koji to voli da radi i da vam vozi dete, vrištite, terite ga, utičite njega da se manje toga i da ako je moguće vozi normalno zbog sebe i zbog svih drugih koji su tu oko njega. Naravno, da ponovimo samo za one koji ne znaju, zakonsko ograničenje da se osoba, znači što se tiče godina, vozi na motociklu je 12 godina. Također, da se vozi na motociklu morate imati navršenih 12 godina. Imamo situacije, vrlo često viđamo po gradu, da neko preveze dete do škole, da u preškolsku i tako dalje. Joj, znam. Ne postoji zaštitna kaciga koja može da zaštiti dečju glavu, koja nije dovoljno razvijena, vrat koji nije dovoljno razvijen. To je ono što je gospodin pričao. Tako je. Dakle, to je najnebezbednije mesto u saobraćaju na kojem možete staviti svoje dete. Tako bolje nemojte, ajde. Neko se javlja, ajte vi, pa ćemo onda da vidimo vremensku prognozu, pa ćemo da čujemo Lastu, pa ćemo još malo da pričamo i onda će već doći vreme za vesti. Ali prvo vi, izvolite. Ali stišite televizor odmah, molim vas. Pre uključenja, izvolite, stišali ste televizor, pretpostavljam, izvolite. Alo? Da, izvolite. Pa izvolite. Slušao vas, ja zovem iz Beograda. Izvolite. Vidim da ne komentarišete
ne komentarišete uopšte pravilnu vožnju motociklista koji obilaze i kad voze na šta je, obilaze s desne strane i svakako. Da li ima tu, a ima pravila vožnje za vozače. I oni su vozači, mogli bi se držati pravila vožnje, moglo bi manje bilo nesreće nego što sad jeste. To ste pravi. Ma upravo ste 100%. Upravo ste 100%, a čućemo komentar na ovo što ste rekli odmah, pa kratko, pa idemo na vremensku prognozu. Šta kažete? Ono o čemu smo i pričali do sada, uvek postoji taj animozitet i dobro je da upozorimo pre svega kolege. Provlačenje takozvanog motocikla između to svaki dan gledamo. Kolone vozila, ovo što gospodin i kaže, to je zabranjeno zakonom. Znači, u jednom momentu u okviru saobraćajne trake ne smiju se na istom mjestu naći dva vozila. Dakle, to svakako ne savjetujemo kolegama motociklistima. Međutim, većina kolega motociklista kaže, ja baš zbog toga i vozim motocikl. Jeste, kaže. Tako je. Postoje saobraćajno-tehnička rešenja, to su takozvani levci koji se stavljaju ispred stop linije koja je obeležena na kolovozu, gde motociklisti mogu da budu prvi na semaforu. Svakako da dolazi to vreme, dosta kasnimo za Evropom u tom delu, ali svakako polako dolazi to vreme kada ćemo moći te mere koje se tiču upravljača puta da primenjujemo i što se tiče motociklista. Vreme, pa studio, halo, to halo je rezervisano za Lastu, ali o tom potom. Prvo ide vremenska prognoza. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno i relativno sveže sa kišom i pljuskovima. Očekuju se i veće količine padavina u većini predela od 10 do 30 mm kiše po metru kvadratnom, naročito južnim, zapadnim i istočnim predelima, gde bi lokalno palo i više od obilnih 40. Najviša temperatura od 10 do 15 stepeni, na severu Vojvodine do 18. I u srijedu će biti oblačno i relativno sveže sa kišom na višim planinama iznad 1500 metara sa susnežicom i snegom. Najviša temperatura biće od 10 stepeni na jugu do 18 stepeni na severu. U četvrtak na severu pretežno sunčano i toplo, u ostalim predelima promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Najviša temperatura od 17 do 23 stepena. U petak promenljivo oblačno i malo svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura od 14 stepeni na jugu do 22 stepena na severu Srbije. U subotu pretežno sunčano i toplije, samo još na jugu ponegde sa kišom. Najviša temperatura u većini predela oko 20 stepeni. U Beogradu danas oblačno i veoma sveže sa kišom. Pre podne će duvati slab do umeren istočni i severoistočni, a posle podne zapadni i severozapadni vetar. Najviša temperatura 13 stepeni. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na hronično obolele. Osobe sa srčanim i cerebrovaskularnim oboljenjima kao i asmatičari mogu osjetiti izraženije zdravstvene tegobe. Nervoza, problemi sa snom i glavobolja mogući su kod meteoropata. Lasta, izvolite. Dobar dan vama, vašim gledocima. Dobar dan. Do ovog javljanja prema informacijama iz naših dispečerskih centara nije bilo neodrženih polazaka, zastoja ni kašnjenja. Danas vozimo po redu vožnje za nedelju, tako da linijski saobraćaj je uključeno 469 vozila sa kojima je planirano da obavimo 2900 polazaka. Ono što je karakterično za danas je da očekujemo pojačan saobraćaj u popodnevnim časovima, pre svega linije ka Beogradu, shodno tome na svim polascima gde je interesovanje putnika prevaziđe redovne kapacitete, otvorit ćemo bis polaske. Što tiče međunarodnog saobraćaja, danas ispraćamo polaske ka Parizu, Beču, Cirihu, Splitu, Ljubljani, a dočekujemo polaske iz Praga, Splita, Liona, Milana, Dortmunda, Pariza i Rijeke. Za sve informacije o polascima, dolascima kao i cenama karata, putnici mogu informisati na telefonske brojeve 0800-334-334 i 011-334-8555 koji su dostupni 24 sata dnevno. Vama i vašim gledalcima želim prijatan dan, svim putnicima koji danas kreću na put, kao i voznom osobu želim srećan put i sigurno udobnu vožnju. Toliko za javljanje iz infocentra Laste. Puno sad vašim vozačima je pretpostavljam izišao, oni su profesionalci, znaju dobro o čemu mi pričamo, ali svima ostalima, evo sad ja to svaki dan radim, pa evo i ovog puta ću iskoristiti priliku. Pre svega se vežite, neka se svi vežu praktično kolima, pogotovo oni pozadi, oni su još opasniji nego tako je, bravo. Tako zvane ubice sa zadnjih sjedišta. Tačno tako, palite svetla, pogotovo u neko vreme, nemojte štediti silicu, bolje da vas vide nego da ne, bolje da vas dece mogu da voče na vreme. Ako svetlite, bolje se vidite. To stalno ponavljamo, slažete se da i ovog puta to radimo.
I još nešto, nemojte, to što nervirate druge kad ne palite migavce manje više, nego što kad čovjek skreće levo, ne da migavac, pa eto, neki motociklista će misliti da idete pravo i doći do jednog od ovih udesa sigurno, a onda vidjeli ste na što to liči. To su vrlo važne stvari što ste rekli. Prva stvar o kojoj ste pričali je uočljivost. Molim pre svega kolege motocikliste da budu što uočljiviji u saobraćaju. Da popale sve što imaju. Izbor odgovarajućih boja zaštitne opreme, pozicije u okviru saobraćajne trake, tako da ih ostali učesnici u saobraćaju što bolje vide. I to je eliminisanje onog prvog faktora rizika. Druga stvar je nošenje odgovarajuće zaštitne opreme. Dakle, nemojte sedati na motocikl, a da pritom nemate većinu ili svu zaštitnu opremu. Svaki deo opreme odrađuje ono što treba. Zaštitna kaciga, o njoj smo već pričali. Dakle, raskrsnica je mjesto na kome treba posebno voditi računa, posebno vozači putničkog automobila, kolege tako motociklisti dole odnosno da smanje gaz. I ono što je važno, najveći broj saobraćajnih nezgoda se dešava u prvih 6 mjeseci, odnosno u prvoj sezoni saobraćajne nezgode su dosta izražene kada je reč o vožnji motocikla. Dakle, pre svega apelujemo na kolege koji tek dolaze, motocikliste u naš svet, da početnike da imaju posebnu pažnju, pre svega i edukaciju i obuku. Mi u okviru Asocijacije za bezbednost motociklista imamo i aktivne treninge gde možete različite nivoe obuke proći. Da ne uđu u onu priču, ja sve znam, posle 2 mjeseca. Većina priča je tako. Dakle, ja, posle nekog kratkog iskustva, ljudi misle da dovoljno znaju i onda dođu u problem gde jednostavno motocikl ne prašta grešku i to je ono sa čim morate sedati na motocikl. I za vozača automobila još jednom, pokazivači pravca, nemojte koristiti mobilni telefon u toku vožnje, to znači jako, jako rizičnu situaciju za vozača motociklista. Proveravajte ogledala i malo više da razumevanja između jednih i drugih. Znate kako, ispod te kacige možda vaš komšija, nečije dete vama bliskog, morate imati razumevanja da smo dosta rizični, odnosno ugroženi u saobraćaju. Vi imate i zaštitni pojas, imate i karoseriju koja vas čuva, na motociklu jednostavno toga nemate. I morate brinuti o nekome koje je manje zaštićen od vas. Dr. Vladimir Jevtić, predsjednik Asocijacije za bezbednost motociklista, i hvala vam što ste danas bili tu. Hvala. Malo manje smo pričali o biciklistima, neka to bude tema. Isto važna tema, jako. Za sljedeće naše druženje, vama hvala što ste ovo odradili, što ste učestvovali u ovoj priči, naravno. Gledamo vesti, a onda će ovdje doći brat Dimitrije Stikić, pričat ćemo o blagodatnom ognju. Dakle, i dalje ćemo biti praktično u našim vaskršnjim praznicima.